Pre tri godine bila mi je gošća koju ćete sada vidjeti ovde u studiju. Tada se vratila sa svojim učenicima i saradnicima sa velike turneje koja je predstavila srpsko muzičko nasledje i srpsko muzičko blago u Norveškoj. Ja sam bila onako malo skeptična u smislu šta su Norvežani od toga razumeli. Ona mi je rekla ne biste verovali kakve su bile ovacije, koliko su oni shvatili staru i izvornu srpsku muziku. Šta mi znamo o tome? Od nekoliko pesama koje s vremena na vreme budu popularne, koliko u stvari znamo o tome kako su zvučali naši preci pre stotina godina, kada nije bilo muzičkih zapisa i kada nije bilo uticaja sa strane u meri u kojih ima danas. Zlata Marjanović je tu. Dobro jutro, Zlato. Dobro jutro, Sanja. Hvala što ste došli. Potpuno ste u skladu sa svojim imenom. Hvala. Sad ste došli sa turneje u Crnoj Gori. Mi nećemo da lažemo. Imamo velike iskušenja kada je reč o tim odnosima na liniji Srbija-Crna Gora. Jesmo jedno, nismo jedno, znamo se, ne znamo se, volimo se, mrzimo se. Kako je bilo? Išli ste sa vašim pančevcima, tako? Ne, išla sam sa muzičkom... Ja radim u muzičkoj školi Mokranjac u Kraljevu sa mojim Kraljevcima. Joj, da, to smo zaboravili da kažemo, da. Jeste, nije. Oni su, već ja dugi niz godina radim tamo, tako da ove godine sam imala tu veliku sreću, čast i mogućnost, koja nije baš tako česta, da ih odvedem na jednu lepu turneju dole u Crnu Goru, ja kažem dole, ali oni su sjajni. Jeste taj pomešani neki način razmišljanja i ophođenja stoji, ali žao mi je da ne možete da čujete mišljenje mojih učenika koliko su se oni zaista svuda lepo proveli, a toliko bili lepi dočekani da je to bilo fenomenalno. Kad dolazi iz srca Srbije, iz Kraljeva, Mokranjčeva ekipa za etno muzikologiju, odnosi ceo odsek, koje su bile prve emocije ili utisci sa kojima ste se sreli tamo? Kako su Crnogorci reagovali? Fenomenalno, sad s onog mog naučnog aspekta, zašto? U Crnoj Gori ne postoji izučavanje etnomuzikologije. Ne? Ne postoji na jedan zvanični etnomuzikolog koji se bavi muzičkom tradicijom Crne Gore, a moja malenkost to radi već tri decenije. Ja to radim iz čiste ljubavi, ali onda to jedno drugo sve, kako bi rekla, povezuje. I u startu je gledalište i publika i na koncertu u Kotoru, koji je bio 22. i u Budvi 23. septembra i u Kolašinu, bila čestitala sa rečenicom, a nijesmo ovo očekivali, ali bilo je fenomenalno. Gledat ćemo snimke sa nekih od vaših nastupa, i ovo iz Kolašina. Šta ste im pevali? Ja se trudim da sa odsekom za tradicionalnu muziku u Kraljevu pružim deci široki program, pre svega Lina, a onda širim na Bosnu, na Hercegovinu, na Hrvatsku, Bugarsku i naravno Crnu Goru. Tako da je to bilo, takav je repertoar bio osmišljen i posebno, s obzirom na činjenicu da smo imali u Kotoru i Budvi, kažem, koncerte, pružila sam im jedan divan segment, neki 15 minuta muzičke tradicije koju je Ludvig Kuba zabeležio 1907. godinu u Bokoj Kotorskoj. Tako da su deca moje oživela jednu staru i potpuno skoro zaboravljenu tradiciju. Bokeljima pa sa ljubavlju. To sam baš htela da kažem. Dakle, vi ste otišli odavde, jeste, u Srbiju, u Crnu Goru, da njima otkrijete njihovu muzičku tradiciju. Pa to je uradio i Ludvig Kuba 907. Znači, ljudi... Baš su mogli da vam daju neku titulu počasnog građanina Kotora. Građanke Kotora, recimo. Jesam u grblju počasna grbljanka. To je deo Primora, jesam. A, to je dobro. Kako zvuči, mi ćemo čuti neke od snimaka, kako zvuči Boka Kotorska, to je to... A divno, ona je također slojevita. Ljudi misle, a to je samo pevanje u nekim homofonim tercama, onako divno, mirno. Ne, oni imaju malo onog grubljeg relativno zvuka, ali više imaju tog nekog umivenog primorskog, koji je primeren načinu života na moru. Znači, to su lepe terce, ljubavne teme. Da, onako malo, kako bi rekla, manje oštro od, recimo, nekog dinarskog muzičkog izražavanja i tako dalje, da. Je li bilo teško naučiti našu decu, našu omladinu? Ne, oni uživaju u tome, oni uživaju u tome. Oni podjednako vole i bugarsku tradiciju i primorsku tradiciju. Čak sam imala tu ekipu momaka koji su sad upisali akademiju muzičku. Oni su opevali jednu klapsku pesmu bez problema. Ja kažem, to je moja klapa moja u opancima, da, zato što Boka ima klapsku tradiciju. Ali što je jako interesantno, uvek neko ko se bavi etnografijom ili etnologijom u bilo kom smislu se smatra nekim vrstom
prstom velikog nacionaliste u najpozitivnijem smislu. Onda mi saznajemo da su to u stvari ljudi najšire gledanja. Da to nisu samo nikako opanci, jeleci, da to nisu deca koja pevaju samo Šumadiju. Da. Nego vole sve. Apsolutno. A to je ona istina, da morate da poznate svoje da biste voleli i drugo. Upravo to. I osim onog bazičnog programa što se uči na odseku kao i na ostalim odsecima u Srbiji za tradicionalnu muziku, da se ide prema zapisima koje imamo, što notnim, što zvučnim, ja dozvoljam sebi i male obrade, jer mi živimo sada i ovde i te obrade treba biti i u korak sa vremenom, a ne živeti kao što mislimo da se živelo u 15. veku, pa biti tu nekako stegnut. Da. Mi smo se ovako dogovorili, pošto nam je studio novi, nismo sad mogli danas da predvidimo kako bi sve to zvučalo uživo, da recimo za narednih 2 ili 3 nedelje zakažemo ponovo susret sa Zlatom Marijanom. Jel može? Može. I da dovedemo decu. Hvala, može. Hoće biti komplikovano da dođe? Deo će doći, znači to su sada već studenti, nisu više. Oni koji ste lepo prosledili na više. Da, pa to je najveće zadovoljstvo svakog profesora da vidi da deca saznaju i ide svojim putem. Što sam ja rekla na početku, da Zlata Marijanović ima veze sa Pančevom, zato što je njen put profesionalni, ali o tome će biti vremena da se priča. Ide tako da nije ni u Beogradu, gde se školovala, ni u Pančevu, odakle je mogla da nađe posao i onda je pristala da ide da radi u Kraljevo. To je užasno komplikovan život, organizacijono, ali se bori. Eto kakva lekcija, dakle nemojte, molim vas, samo da sedite kod kuće i da kukate što nema posla. Ona ga je iz Beograda preko Pančeva našla u Kraljevu i bori se i za njega i za svoje dete. I uživam, isto vremeno. Zlata nam je, stvarno je zlatna. Kažu da je to najsrećnije ime za ženu. Ja se nadam da ćete nam doneti sreću. Donela i treću u studiju za novi početak. Mi vama želimo mnogo novih početaka sa mnogo novih generacija i da se vidimo ovde, znači za 2 nedelje. Dogovoreno, hvala najlepše na pozivu. Puno uspeha. Zlata Marijanović, etnomuzikolog i profesorka muzičke škole Mokranjac iz Kraljeva, bila naša gošća, a vi ostanite tu. Nekoliko gradskih informacija i onda ćemo polako da privodimo kraju ovo prvo jutro sa Sanjom. Dobar dan vama u studiju.